jedino smo mi Mađari, da kažemo, ostali da sarađujemo sa Kinom, ne računajući naravno države Kavkaza. I u principu to je političko-ekonomska veza. Dakle, mi za uzvrat jako često u Ujedinjenim nacijama glasamo kako bi kineski partneri voleli. Mi ne bih išao tako daleko da kažemo ono što je često kao talking point, da smo mi kao neka odskočna daska za kineski uticaj u Evropi, ali svakako ima političke konotacije koje smo jasno videli u više glasanja i za Ujgure u Xinjiangu. Mi smo, na primjer, bili, ja mislim, jedina evropska država koja je glasala u Ujedinjenim nacijama da se tamo ne čini genocid i slično. Tako da ti odnosi su građeni postepeno, polako, što kroz ekonomiju, što kroz politiku, jer to, barem u kineskom slučaju, uvek ide ruku pod ruku. Tako da ima podjednako, ja bih rekao, i politike i ekonomije. U trenutku kad smo počeli da uzimamo kineske kredite, nismo imali neku jasniju alternativu, ajde tako da kažem. Evropska unija, to je preko svojih institucija, Evropske investicione banke, EBRD-a, da, često nudi povoljne kredite, naročito za ono što je Srbiji najpotrebnije, to je infrastruktura, a kad kažem infrastruktura, ne mislim samo na asfalt i pruge, tu mislim i na bolnice i slično, ali te procedure idu i sporije i mogu da kažem da su transparentnije, pa možda i zato ponekad ne odgovara našim vlastima. Da, mi jesmo se zadužili dosta kod Kine i na početku kad smo uzimali te kredite, počevši od 2012. pa nadalje, to nisu baš bili povoljni krediti. Ono zbog čega su bili dobri je što su oni zapravo imali fiksnu kamatnu stopu. Sada su ti krediti u našem portfoliju zapravo jedno od povoljnijih dugovanja koje imamo, jer nisu menjali kamatnu stopu sa svim ovim haosom koji je krenuo u koroni i nadalje. Da li su povoljni? Pa, kada se uzimaju krediti, nikad, mislim, manje je važno koliko su povoljni, nego na šta ćete vi zapravo da ih potrošite. Vi možete da uzmete kredit da odete na letovanje, a možete da uzmete kredit da pokrenete biznis. Da li je skupo ili jeftino, naravno, postoje uslovi, rokovi, otplate i slično. Ali glavni problem je što su svi ti krediti uzimani za sve ove infrastrukturne projekte koji, evo sada vidimo da su jako često problematični. To je zapravo jedan od razloga zašto su se druge države, pa i u regionu, koje su isto uzimale kredite od Kine i započinjale neku saradnju, uglavnom su se svi povukli. Dobro, to i ulazak u NATO okolnih država je takođe pomogao. Glavni problem je, kao što rekoh, dakle, to što je sve to otišlo na tu infrastrukturu, kao što smo videli u nekim slučajevima vrlo upitnog karaktera, i uglavnom je sva ta infrastruktura umeđu vremenu bila preplaćena. To nije do Kineza, to je samo do toga kako naš sistem funkcioniše.